Prema podacima Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge, broj pretplatnika u fiksnoj telefoniji je u konstantnom padu. U prethodnih 10 godina broj korisnika fiksnih telefona u Srbiji je smanjen za 1 milion. Međutim, malo je onih Obrenovčana koji su ovaj aparat predali zaboravu, iako ga koriste u retkim situacijama. Da li koristite fiksni telefon? Ne. A zbog čega? Pa zato što imam mobilni. Prosto, znači, u današnje vrijeme fiksni, ja mislim da nije ni potreban. Kada ste prestali da koristite? Pa ima već možda 5-6 godina. Koristim i fiksni i mobilni telefon. Više mobilni. Zato što se puno krećem i nekako mi dođe lakše da to izuzev kad sam u kući, što bi se reklo, i hoću neke ozbiljnije razgovore da obavim, onda koristim fiksni. Fiksni ne koristim, samo mobilni, nemam svoj stan da bi ga koristila. Normalno mobilni. Zbog čega? Pa ne znam, jednostavno možeš da ga nosiš svuda sa sobom. Uglavnom i retko sam kod kuće, pa onda lakše mi je na telefon mobilni da... A kojim onda situacijama koristiš fiksni? Uglavnom ga se čujem s rodbinom. Fiksni koristim uglavnom ako ono tipa treba da pozovem vrtić ili dom zdravlja ili ne znam, kevu, ono. U suštini uglavnom koristim mobilni telefon. Obrenovčani svoje mame i bake pozivaju upravo na fiksni telefon, jer su korisnici koji daju prednost fiksnoj telefoniji nad mobilnom mrežom uglavnom starije starosne dobi. Oni su nam objasnili zbog čega je to tako, iako posjeduju i telefone novije generacije. Lakše mi je nego mobilnim zato što sam starija, veći su mi brojevi, ne moram naočare da koristim. Eto, to je to. Imam i mobilni, kao više koristim fiksni nego mobil. A zbog čega, da li je to stvar navike ili? Pa navika, staro, ali mislim, lakše mi je, lepše mi razgovaram sa njima nego na mobil. Mobilni tu i tamo, ovo je dobro samo kad je u pokretu, negde kad se je van kuće, to. A kad je kuće, onak bolje mi je fiksni. Fiksni koristim više, mobilni, treba se uplaćaju mala penzija, znači obožavam sam fiksni. Kad sam ga dobio, radio sam se kao da sam dobio milion evra. Da li zbog tradicije i sentimentalnosti, ali u Srbiji je ukupan broj pretplatnika u fiksnoj telefoniji 2,48 miliona, što je 35 telefona na 100 stanovnika. U Srbiji, a i u Obrenovcu, opstanak fiksnog još uvijek nije pod znakom pitanja.